Od dana kada sneg okopni, do onoga kada ponovo počne da veje, ovčari sa svojim stadima su na pašnjacima širom vojvođanske ravnice. I nekako, kao po pravilu, u toj brojnoj družini predvodnik je Magarica, verni sluga pastira. Iako su sa njom sve stvari na sigurnom, onaj najteži deo dnevnog zadatka je kako sačuvati i zadržati stado na okupu. Uprkos tome što se čovek od vajkada trudio da savlada sve veštine koje bi mu u tom poslu bile od pomoći, po svemu sudeći nije uspeo. A i zašto bi, kada za saputnika ima onog koji to najbolje ume. Upoznajte vernog pomoćnika banatskih čobana. U velikoj su sinergiji sa poljoprivrednicima, stočarima, ovčarima koji se bave njima i kojima predstavljaju nezaobilazni, tako reći, alat ili sredstvo ili pomoć u savladavanju svakodnevnih obaveza poslova koji rade, kojima se bave, koji podrazumevaju rad sa stokom po svim iskušenjima koji jedan takav posao, odnosno profesija, odnosno sudbina, zahteva. Bez pulina ovčarstva nema. Niti je moguće čuvati ovce bez pulina. Oni su zamenjuju, ne može ni jednog čoveka da uporedimo sa tim ili ko bi zamenio njih. Po vrućinama koga su ovde naše banatske jake, po lošem vremenu. Znači, ne mogu ovce se doteraju bez pulina. Toliko god je pokušao, brzo mu je prestalo. Uvijek imam dva pulina najmanje, znači ne daj Bože da se nešto desi pa da ostanemo bez pulina, šta bi mogli, ne bi mogli ništa da radimo, pošto znači imam ovce i imam krave. Ja sam, pošto sam na glavnoj ulici, ne bi mogu uopšte da doteram krave do paše bez pulina, jer oni sad, ja kad ih teram, znači ne smije ni jedna krava da pređe belu liniju, ne smije da se spusti dole u kanal, znači oni su tu zaduženi za to. Ide i kroz korovi, idu oni preko vode da vrate ovce, i kroz trsku, i kroz kukuruz i sve, nema za njih prepreke, kad zna, znači ako treba da odradi posao, tako dobar kjer, nema prepreke. Oni uče na klasičan čoporativni način, to jest o ponašanjem ili imitacijom. Kada pastir da neku komandu i pas krene na levu ili desnu stranu da izvršava tu komandu, ono što mlado štene radi, to je da stane da gleda šta taj pas stari radi i on po automatizmu kreće da radi isto ono što radi stari pas. Pa pulin, ja mislim da je najinteligentnija rasa pasa, da veoma brzo uče. I što brzo uče, znači to što nauče, pamte za ceo život. Oni znaju tačno koja je njihov čopor ovac. Nema tu prevare. Se događa, recimo, da pošaljemo pulina na tuđe ovce. Kad stigne tamo i vide nisu njegove, on stane. Što se tiče pulina, tu nema problematike. Problematika može da bude kod kravara ili kod čobana, ali kod kerova ne može da bude problematika. Ako imate dobro kera, znači siguran sam 100% da će on, kako sam ga ja poslao, da će on da odradi taj posao onako kako sam ja zamislio. Da se ne bi ovce izgubila, tu treba da bude čoban. To je njegova briga, a pulin je da ih skuplja, da ih vraća, da ih pokreće, to je njegov posao. Dobar pulin, kad su jaganci mali, u proleće, on ide sam, kad jagnje legne i zaspi, on ide sam, ga gurne ga njuškom ili ga dirne, pokreće ga da ne ostane od ovaca. Eto, to rade pulini koji znaju. Također njihova je poznata velika veza koju uspostavljaju sa vlasnikom, sa čuvarom, sa čobaninom ili pastirom. Karakteristična je i njihova veza koju oni uspostavljaju, po tome su i poznati, čak i onako interesantni, jer ostvaruju vezu očima, to jest pogledom sa pastirima. Ta veza je neraskidiva. Da priče o njihovoj požrtvovanosti i spremnosti na akciju nisu samo urbana legenda, zna naš sagovornik banatski ovčar Dragan. I zato se i dan danas seća svog vernog pulina. Pa to je pas koji je kod mene proveo 14 godina. I stalno je bio kod ovaca, godinama. I ja sam posle imao mlađe puline i rekao, ajde ću da ga ostavim da više ne ide.
za nepunih 6 meseci je ostario više nego za svih ovih 14 godina. I razboleo se juginu. Dokle god je išao kod ovaca, makar da nije čuo, on je na komandu, na rukom, sve je radio, odrađivo je posao, odrađivo. Ne može da ide jedno bez drugog, to je sve povezano. Znači, dokle god bude sveta i veka i dok bude trajalo ovaca, bit će i pulina, i dobrih i manje dobrih, ali u svakom slučaju to je neraskidiva veza, jedno bez drugog ne može da ide. A kako bi i bilo drugačije? Iako daju previše, ovi verni pratioci za uzvrat traže samo malo. I to malo ljubavi i mogućnosti da rade sa stokom. Jednostavno, a sasvim dovoljno, da ovčari uvek imaju bezbedno stado i pre svega kraj sebe odanog prijatelja i saputnika.